za moju unuku. Tako je! E pa... Da. Valja se. Ali si se pretrgo. Slušaj, sljedeći put ponesi malo više zelembaća. Mamino tajkunče. Sipaj mi tamo nešto. Majkino zlato. Pa poješću ti taj nos. Čuješ li? Hoću. Poješću ga. Hoću. Tvoj otac nikada neće znati da si mu ti ćerka. Ali zato tvoj tata, koji će te odgajiti, će te voleti najviše na svetu. Ovo ti sad kažem i nikad više. Da znaš, ni tebi, ni nikom drugom. Zlato, majkina. Sve moje. Ljubav moja najlepša na svetu. Sad idemo kod drugara u boks, da se mama malo naspava. I nije meni teško. Samo se ti lepo odmori, a mi idemo da se družimo sa drugim bebama. Takav je red. Dobro, ajde, idi, druži se malo. Halo, ljubavi, jel me čuješ? Čujem kakva je to muzika. Tvoj tata svira gajde. Specijalno za našu ćerkicu. Gajde. Da, ne brini. Sve ću da snimim pa ću ti poslati. Bože, svašta. A pusti sad to, reci mi kako si ti, gde je bebac? Preslatka je. Kao medije. Neki evo sad se odveli. Ovo je ljubav, tatina. Rekli su mi ono za matične ćelije da su sredili, da je gotova ta procedura, poslali su dalje već. Kako to već ide, ali gotovo je sve. Odlično. Vid, Reci, ljubavi. razmišljala sam i odlučila sam. Odlučila sam kako će nam se zvati ćerka. Zvaće se Dina. Po tvojoj majci. Dina. Da. Šta se desi? Žaklina mi je upravo rekla da je odlučila da nam se ćerkica zove Dina. Dina po našoj majici. Pa Dina, moja unuka mila, ej! Joj, čestitam. Stanite, bre, ljudi, sad, pa valjda si ova majka nešto pita. Pa ništa, izgleda kao ni tetka. Pa evo i oni te ljube. Evo ti Nora, hoće se čuti. Maj, šta to uopšte znači, bre, zadnje vreme došlo? I kako je to ime Dina? Maj, pa nemam pojma. Znaš šta meni to? Meni to liči kao ono krema za celulit. Eto, je li tako? Aj, strašno. Dina je. Ljudi moji, pobediše njihovi. Jel vidiš? Jel vidiš? Žalji nam slike, molim te da. Evo, daj, i dodate, da, slike, što pre. Daj mi, samo da... Alo, Žaki. Luka ovdje. Luka? Da, neka ti je sa srećom, ćerka. Divno si je ime dala, stvarno svaka čast. Ljubi je i u moje i unino ime. Da, i reci joj da čika Luka jedva čeka da je vidi. Ajde. Hvala. Ajde. Halo, ljubavi. Halo? Prekide se. Biće za celu kafanu u zdravlje moje unuke Dine. Idemo!
kao izgledno što sja. Da će meni tvoja slika kada oca nemam ja. To je bilo na vaški, a sad na naški. Hiljandate, tuduje se, amena čađa. Šta bi? Luka! Šta je? Šta si te Valja se malo i krv da padne. Će bude zdravije dete, kažu. Beži tamo. Stano si. Dobro je. Bas. Šta ćeš ti ovdje? Sine, ajde pođi sa mnom, molim te. Važno. Neću. Dobro. Dobro, poštujem tvoju odluku. Dupli viski sa dosta leda. Ne slušamo više. Rekla sam dupli. Kad moj sin pije, neću ni ja da budem trezna. Šta god da ti se desilo, majka će da ti pomogne. Opak, evo, a? Svaka čast. Ajde, prošao, ajde. Moj sin. Ne mogu da verujem. I moj sin se ne javlja. Pogrešila sam. Trebalo je da pustim Luku da krene za njim. Nemojte da se brinete, gospođo. Otišao je samo malo da se izduva. Osjećam da nije nešto kako treba. Osjećam to. Nemojte tako, molim vas, bit će sve u redu. Jel vi znate kako vi meni kažete da će sve biti u redu i ja vama verujem? Pa verujte vi meni sada. Moj sin ne zaslužuje ovo što mu se događa. Ne zaslužuje, naravno. A i Mila nije takva devojka koja bi tek tako iščezla iz nečijeg života. Pa nije. Ali... Šta ali? Onaj snimak. Taj snimak je besmislen. Sigurna sam da za to postoji neko objašnjenje. Gospođo, ja verujem u vaše procene i one su gotovo uvek tačne. Ali ovog puta bojim se da samo želite da verujete u ovo. Mislim, ne bih da me pogrešno razumete, ali plašim se da se ne razočarate. Sigurna sam da iza ovoga stoji nešto drugo. Šta? Vidjet ćemo. Javi se, sine, javi se. Javit će se, gospođo, javit će se sigurno. Hoćete da vam skuvam jedan čaj? Neću, ne mogu ništa, ne mogu, hvala ti. Samo si mi sad još ti fali. Ko je? Ivan. Pa pročitajte, možda je nešto hitno. Hajde. Izvini što ti smetam, ali mislim da ovo treba da znaš. Aleksa je pijan u kafiću.
Olga je otišla po njega. Olga. Ja neću da dozvolim da ti patiš. Pa vidiš, patnja ne traži dozvolu ni od koga, pa čak ni od tebe. Ja imam rešenje. Koje je rešenje? Da ostaviš sve i da pođeš sa mnom u Australiju. U Australiju? Imate li neke informacije? Želim da se ovo okonča što pre. Ne želim da moj sin više ni jedan jedini trenutak pati. Ja vam lepo pričam šta mi je Lila sinoć rekla. I snimak postoji. Znači, corpus delictus. Sram je bio. Se ona ljupaka s drugim muškarcem, trudna žena, ej. I to dete, ko znači jej. Ajde, prestani više! Jao, pa jeli, pa ko je tu kod mene u naručju? Jeli, moj smeško, tati. Jeli, ajde sad ti lepo da kažeš mami kod koga je najsigurniji, a? Tako, je kod tate u naručju lepoto, je kod tate, jeli? Kakva je tvoja uloga u Milinom nestanku? Stara priča bez kraja, što se mene tiče. A to znači šta? Šta mi pitaš sve to, ako već sve znaš? Šta ne znam.